Dobro jutro. Buđenje. Sva sam ukočena. Evo, pomerim vrat. A, znači, grozno. Vratila se ja u Beograd. Napao me virus, temperatura. Jutro sva ukočena. A ne znam odakle da počnem prvo. Toliko stvari treba da uredim. Birokratskih koje ne volim. Moram da rešim zdravstvenu knjižicu takođe. Poresko, APR, itd., itd. Da tražim posao. Što mi se baš ne mili. Ništa od svega toga mi se ne mili. Ja sam dobila sad napad pisanja i sad bi da sedim i da pišem, a ja to sada ne mogu da radim. Ali dobro. Kažem, sve to s razlogom. Da. Stalno me neko nešto kritikuje. Mislim, ne znam odakle ljudi ima pravo da stalno nekoga kritikuju. Mislim, nekoga koga ne poznaju. Na osnovu jedne rečenice donesu neki zaključak ili nešto im se ne dopadne, a ne razmisle malo dublje zašto, kako. Ne sagledaju celu sliku, pa stvore, pa razmisle, pa tamte vamte. E tako. Ja sam kreativna osoba. I mislim da je kreativna osoba i greše. Jer je to deo kreativnosti, grešiti. Sam spontana, iskrena. E sad, neke greške treba da zadržimo, a neke promenimo, izbrišemo, uklonimo. Uglavnom, niko nije savršen, pa ni ja. Uopšte nisam savršen. Nisam, bre. E tako, ne znam što pričam bez veze, ali da. Ali eto tako, pričam. Želim vam lep dan. Uživajte, a ja ću se potruditi da meni bude lep dan. Sa osmehom idemo. Jupi. Ćao.